Aleksandra Đorđević je sa beogradskog asfalta posle udaje došla u zavičaj svoga supruga. Kada je posjetila prvi put okolinu Gornjeg Milanovca i selo Donja Vrbava, dogodila se ljubav na prvi pogled, a jedan od najbitnijih argumenata za život na selu je bio da joj dete raste u zdravoj sredini na čistom vazduhu, u skladu sa prirodom koja je ovde više nego izdašna. Osnova su bili svekari svekrva koji se bave stočarstvom, ali usputno se tu nađe i plastenik sa povrćem, pa i voćnjak, i eto stigla i snajka sa idejom da se bavi pčelarstvom. Pa nama je u suštini kum dao prve košnice, on nas je i da kažem zapčelario. Suprug je radio par godina, međutim zbog posla nije mogao da im se dovoljno posveti. Ja sam neko ko voli stalno da uči i da saznaje nešto novo i bilo mi je zanimljivo kad sam slušala njihove priče i kad sam slušala taj razgovor između pčelara, koliko je u suštini pčelarstvo pre svega jedna vrsta ljubavi. I jako mi je bilo interesantno i neobičan mi je u suštini bio taj svet pčela. Negde sam želela to malo bolje upoznam i evo već nekih 10 godina koračam kroz taj svet. I ja sam 100 puta rekla kada bi ljudi bili upola organizovani kao pčele, gde bi nam bio kraj. To je jedno bukvalno savršenstvo prirode. Mi kao pčelari smo tu samo malo da im pomognemo. U suštini one najbolje same znaju svoj posao. I jeste istina, jednom kada se uđe u svet pčelarstva tu nema izlaska, jer stalno te teraju na više, na bolje, na stalno učenje i na stalno istraživanje i na dalje širenje. Od početnih par košnica Đorđevići su stigli do 70 pčelinjih društava i teže da taj broj i dalje uvećavaju. Međutim, dosta toga i kada je količina meda u pitanju, ali i formiranje novih društava sa mladim pčelama, zavisi od vremenskih prilika i kvaliteta pojedinih paša. Pčelarstvo je najosjetljivija grana stočarstva i tu je poslednjih godina bilo dosta problema. Tokom Bagremove paše poslednjih godina je padala kiša, tako da i pored sve naše borbe da pripremimo društvo za tu pašu, nismo imali neke viškove meda da izvrcamo. S obzirom da je meni selidbeni pčelinjak, ja selim i u Banat na Suncokret, pa mogu da kažem da je Suncokret jedna sigurna paša i da me do sad nije izneverila. Sam cilj te selidbe jeste pre svega da donesu sebi med za zimu, a svaki višak meda koji meni dođe je dobrodošao. Za sada ova godina je prilično lepo počela. Voćna paša je u toku i onako baš sve je cvetalo. Vidim da ima unosa svežeg meda, dosta polena. Društva su spremna i bit će spremna za Bagremovu pašu. Eto, samo da nas posluži vreme. Da bi obezbedila kvalitetnu pašu, naša sagovornica spušta košnice na nešto niže pozicije, a potom ih vraća na stacionar, jer na toj nadmorskoj visini bagrem cveta 15 dana kasnije, pa se tako uhvate i dve paše. Čovek sve čini, ali i ove godine vreme će odlučiti koliko će biti bagremovog meda. Pčelarima na ruku ide i to što su, valjda gledajući pčele, uspeli da se organizuju i osim matičnih udruženja, članovi su i krovne asocijacije. Mnogo je drugačije od kako je izgrađen pogon Sposa i mnogo znači za nas pčelare. Inače, moje udruženje, Društvo pčelara Matice iz Gornjeg Milanovca, ima odličnu saradnju sa Pčelarskim savezom Srbije. Tako da, mnogo nam je značio taj pogon i mnogo nam je značila što je porasla cena meda. Osim sa Sposom, pčelari Gornjeg Milanovca sarađuju dobro i sa državnim strukturama koje su svaka na svom nivou prepoznale potrebe pčelara i poslednjih godina im izlaze u susret kroz subvencije. Sinoć smo baš razgovarali na sastanku udruženja o tome. Sada je vreme slanja zahteva za podsticaje po košnici. Koriste. I odličnu saradnju imamo sa našom kancelarijom za poljoprivredu Gornjeg Milanovca i tu imamo dosta podsticaja, subvencija koje dobijamo od strane opštine. Tako da, eto, poslednjih godina pčelarstvo je počelo da dobija dosta veće subvencije nego ranije. Međutim, ova pčelarka nije samo puki član lokalne pčelarske organizacije, nego je stigla do funkcije predsednik udruženja i sada se postavlja pitanje kako su starosedeoci, stari pčelari, prihvatili nekoga ko nije potekao u ovom kraju, a još je mlada žena sa skromnim iskustvom od većine članova. Očigledno da je presudila energija i neke nove ideje koje su Aleksandru nosile u ovom poslu.
Ja sam imala sreće da su moje kolege iz Gornjeg Milanovca me izabrale za to mesto predsednice udruženja i evo još jednom da im se zahvalim na tome. Od decembra prošle godine sam na tom mestu. Do sada sam organizovala tokom zime predavanja, dolazili su nam drugi kolege pčelari. Planiramo odlaske na sajmove, evo baš sad u nedelju idemo u Arilje na sajam pčelarstva. Planiramo jednu izložbu za septembar koja će biti vezana za pčelarstvo Runičko-Takovskog kraja. Pčelarstvo nekad i sad. Tako da uvek ima nekih dešavanja i uvek nekih planova i da kažem pokrenulo se udruženje. Lako je biti predsednica ovakvog udruženja. Kad imam ogromnu podršku kolega, nas ima dosta u udruženju, preko 100 nas ima, a sigurno još toliko ima kolega pčelara koji nisu sa nama, pa evo i ovim prilikom da ih pozovem da nam se pridruže. Pčelarstvo zahteva dosta posla, znači tu ima dosta da se radi. Ja verujem da mladi ljudi zbog posla verovatno da ne mogu u potpunosti da se posvete tome. Evo, na primjer, ja sam se u potpunosti posvetila pčelarstvu, znači samo to radim. Mladih nema mnogo, mada nam se priključilo dosta u zadnje vreme, ali pokušavam na sve načine da ih animiram, da pokažem da i mladi mogu to da rade, a i da i žene podjednako dobro mogu da se bave pčelarstvom. Naša sagovornica nije jedina žena pčelar u ovom kraju, a sa koleginicama je svu energiju usmjerila ka unapređenju pčelarstva. Postoje dve koleginice sa kojima sam osnovala grupu na Facebooku Pčela Boginja Prirode i to je jedina grupa gde su žene administratori. I evo jako lepo napredujemo, dosta kolega nam se priključilo. Te dve koleginice su Maja Gršić i Tanja Đorđević. I eto da kažem da nam je ta grupa Pčela Boginja Prirode negde bila odskočna daska za dalje. Znači pokazale smo da žene podjednako dobro mogu da se bave pčelarstvom. Aleksandra kao glavni proizvod ima nekoliko osnovnih vrsta meda, ali je želela malo da eksperimentiše, pa je dosta toga što postoji u prirodi ovoga kraja pomešala sa medom na određen način i tako dobila još interesantnih proizvoda. To naravno skreće pažnju kupaca, jer su od pčelara navikli samo na neku uobičajenu ponudu. Pravim razne mešavine, seme koprive u medu, polen i propolis u medu, cimet i med, pravim meleme na bazi pčelinjih proizvoda. Sve je to nešto, da kažem, novo. Jer u pravu ste, većina pčelara su ljudi, stariji ljudi, uglavnom na svoje proizvode prodaju, znači čist med. Doduše, činjenica je da se opet najviše i kupuje čist med, ali i ove mešavine su vrlo interesantne ljudima. Neki planovi za budućnost, eto pre svega je proširenje pčelinjaka. Mislim da nekih stotina košnica je nešto što mogu sama da radim. Sad sve preko toga vidjet ćemo kako bude. Nažalost, mnogo zavisimo od vremenskih uslova. To nam je najveći problem. Veliki problem nam je i korišćenje pesticida. Ja evo apelujem i pokušavam i pišem vrlo često o tome da se voćari obrate malo pažnju, da razgovaraju sa svojim lokalnim pčelarima, jer uvek postoji mogućnost da se dogovore oko vremena i oko načina prskanja. Vidite, ovde oko mene su voćnjaci, ali ja evo nikad nisam imala problem sa svojim komšijama, uvek mi unapred najave prskanje, prskaju kasno popodne kad pčele nisu aktivne. Sve je stvar dogovora, samo eto da malo obratimo pažnje više i jedni i drugi, jer treba sačuvati pčele, bez pčela ne bi bilo ni nas. Ovo je potpuno tačno, jer da nema pčela kao prašivača, ne bi bilo ni većine biljnih vrsta kojima se hranimo, pa niti bi bilo poljoprivrede kako danas poznajemo, a samim tim ubrzo ni nas, ljudi, koji zavisimo toliko od te delatnosti, a i sada se pitamo da li joj srazmerno njenom tolikom značaju posvećujemo dovoljno pažnje.